Ja mogu da ispričam recimo jednu iz mog ugla ovo istinitu priču da biste možda shvatili kakav sam ja bio i kakav sam ostao i zašto su me volili, cenili, poštovali. Dolazio je na splav isto pokojni iz naše kraja, taj Dule Crnogorac. I ja znam da je on baraba, nema tu šta. I došla je jedna devojka tu, onako izuzetno je lepo izgledala. I sada Dule primetio da ona mene gleda i da, ne znam, da tu može biti nečega, što se kaže. I dolazi konobar Milenko, sećam se. Konobar Milenko i kaže Milenko, rekao je Dule, kaže da mu se dopada ova devojka. I ja na to kažem, dobro, ako reci ti Dule to da se dopada i meni. A to je opet dolazi konobar. Milenko mučeni između dve vatre. Kaže, rekao je Dule na pauzi slučajno da nisi prišao njenom stolu. I kažem, dobro. Ja pravim pauzu i pravo za sto. Da mi to nije rečeno, možda ja ne bi ni otišao za sto, ali pošto je rečeno da ne idem nikako, ja odo za sto. Eto ga opet, konobar Milenko. Zovete, kaže, Dule, kod njega za sto. Ja dolazim tu, sedim i on počinje tu da bude ni malo nego prijatan i kaže, ajde, izađi napolje. I on je već ustao da izlazi napolje. Tu momak koji je sedeo sa njim, ništa mu nije jasno. Kaže, brate, šta je bilo? Gde ćete? Ja vam opušteno kažem ništa, rekao, idem napolje da mi olupa glavu pištoljem, pa ćemo se vratimo. Ja izlazim napolje, kod tih čuvenih stepenica, ali dole na dnu, da je ispod stepenice muški WC i tu sada mi stojimo. On je meni, znači, rekao, sigurno jedno minut i po, da ne preuveličavam, ili do dva, opsao sve milo i drago, sve što može čovjek da zamisli, izusti, sve što može na pamet da mu padne. Ovako, na ovoj daljini, stoji ispred mene, znate. I opet, i nemoj da si prišao, i nemoj ovo, nemoj ono, i šta hoćeš sad, hoćeš ovo, hoćeš ono, pa ti psuje sve što može da vam padne na pamet. On je završio sve što ima da kaže. I rekao, jel ti jasno? Rekao, jel mi jasno? Pružio mi ruku. Kad mi je pružio ruku i kad je krenuo da pusti ruku, ja sam mu zadržao ruku. Razumete, ja sam mu zadržao ruku i on je onako, kako je krenuo, vratio se i ja mu puštam ruku. I kažem, ja sad ja tebi da kažem samo jednu stvar. Ja se ne bojim tebe i nikog živog na ovom svetu. Znači, time što sam ja njemu rekao, sve ono što je meni minut i po, psovo, sve palo u vodu. I njemu počeo fascijalis ovako da mu igra. Izvadio pištolj, stavio mi na nogu pištolj i lupio mi šamar. Razumete? Kad je krenuo drugi šamar da mi lupi, ja sam mu uhvatio ruku. To je bila naj, da kažemo, drastičnija situacija 90-ih koju sam imao, ali sam ja prouzrokovao to namerno, zato što ne mogu da trpim neke stvari. Tako je jedini put da je neko uperio pištolj u tebe. Da, prislonio na nogu, da. Da. Bila je još jedna situacija kada sam hteo da se umešam, da izvučem jednu situaciju, da, što se kaže,